Visok sam 1,90 m, dugih ruku i nogu, ali mršav 75 kg. Osjećam se kao da sam bolestan. Jedem sve redom, pa čak i pljeskavice. I svaki dan idem na veliku nuždu. Nekad se desi da to bude 2-3 dana. Pored toga imam vitiligo, pa me zanima ima li kakvo bilje što bi mogao početi konzumirati da se rešim šarenila kože. Ti si, prijatelju, izđigljao na tu visinu zato što jedeš sve i svašta. Kada jedeš meso, onda organizam brže raste, ali postaješ bolestan. Treba prirodno da rasteš i dostići ćeš tu visinu za normalno vreme. Ti si za kratko vreme izrastao jer si jeo đubre, jer jedeš te leševe koji su prepuni hormona rasta. Plus, kad jedeš meso, tebi mišići brže rastu i brže se razvijaš, ali budeš bolestan. To je neprirodan razvoj, taj ubrzani razvoj. Ako ti ja kažem da pređeš na biljnu hranu, nećeš me poslušati. Vitiligo najčešće nastaje kao posljedica propadanja štitne žlezde, a štitna žlezda najčešće propada zbog stresa. Razumeš? Treba da promeniš stres, da koriguješ navike. Imaš kratku knjižicu, 30-dnevni program čišćenja organizma dr. Richarda Schulza, to bi treba da primeniš. Fizička masa se dobija od fizičkog rada, treba da budeš fizički aktivni, da radiš sa svojim telom, da se baviš nekim fizičkim radom i tako dalje i tako dalje. Znači da primeniš u praksi to što si čuo od doktora Stankovića i njegove emisije Pragmatikos, a ne samo da slušaš, a da ništa ne primenjaš. I ne možeš da jedeš svo to đubre koje jedeš, da će ti biti još gore.